Poštovani slušalci, sa posebnom privilegijom i osjećajem prijateljstva najavljujem našeg današnjeg gosta. Dušan Savić, proslavljeni fudbaler i živa legenda fudbalskog kluba Crvena zvezda, srpski patriota, rodoljub i bogoljub, gost je Srpskog radija Chicago. Gospodine Saviću, pomaže Bog, dobar večer i dobrodošli ponovo na talase Srpskog radija Chicago posle dužeg vremena. Bog vam pomogu i hvala na pozivu. Kako ste? Bog hvala, dobro. Biće i bolje, odlično. Dobro, to me raduje. Ja sam želeo danas da podelite sa našim slušalcima razmišljanja o situaciji u srpskom fudbalu. Posebno u svetlu privođenja u svojstvu građanina, na tome se insistira, iako mislim da to ne znači mnogo, predsednika Fudbalskog saveza Srbije Slaviše Kokeze, koji je priveden na informativni razgovor zbog veza sa navijačkom grupom Principi, navijačka grupa Partizana, na čijem čelu je bio Velja, odnosno Veljko Belivuk, Velja Nevolja, kriminalna grupa, kako ih zovu, i koliko to može da se odrazi na srpski fudbal, posebno što Kokeza ima i visoku funkciju u UEFA. Izvolite. Pa, evo, pre svega bih htio da kažem da nije to samo slika srpskog fudbala jedina. Imali smo lepše slike, posebno kada je reč, kada je u pitanju Crvena zvezda, koja je imala sjajnu sezonu i ovoga puta u Evropi, i taj oproštaj od evropskog takmičenja, eliminacija od Milana sa dve nerešene rezultata, pokazuje da ima i lepih strana u našem fudbalu. E sad, naravno, za javnost i na nesreću uvek se ljudi bave više ovim mutnim, ružnim i lošim stranama na fudbal, ali oni stuje fudbal kolateralna šteta, jer ovde je problem što je čovjek za koga postoji osnovana sumnja, znači još nije ni optužen, nije ništa ni dokazano, samo je osnovana sumnja, da je radio neke stvari koje nisu dolične predsednik Fudbalskog saveza, sticam okolnosti na toj funkciji. I naravno, koliko znam, i na nekoj funkciji u UEFI, odnosno u jednoj komisiji UEFI-noj, koja se zove za nacionalni savez, mislim da je on tamo potpredsednik u toj komisiji. E sad, naravno, to je interesantno za javnost, jer je inače Kokeza i lični predsednik države i član te stranke, ali ono što je najvažnije, to je da je on čovjek bez neke biografije i u fudbalu i u privredi, i niko ne može da objasni kako on uspe da dođe na tu funkciju za jako kratko vreme od kad je ubačen u taj fudbalski svet. Što se tiče ovog drugog dela, gde se još jedan, da ga nazovemo, fudbalski radnik, to je ovaj profesor Vladimir Vuletić iz Partizana, on je potpisnik Partizana, i on je iza njega postoji osnovana sumnja da je bio u kontaktu sa tom grupom Partizanovih navijača, što ćemo da vidimo dalje tačno i koliko je tačno i šta je tačno sve u tome. Jel? To su, kako bih rekao, ljudi koji su zalutali u fudbal bez nekih sportskih, fudbalskih biografija, i naravno takvi mogu da nanesu najveću štetu svojim nepoznavanjem fudbala, nepoznavanjem života kluba, života fudbala uopšte. I onda, naravno, kad nemaju iskustva, nemaju ta znanja, bez obzira šta god bili profesori ili ne znam kakvi privrednici, u određenom trenutku naprave se greške i onda se ljaga baca na fudbal. Ja mislim da se ovde radi o pojedincima, a da i Fudbalski savez Srbije i fudbal u suštini nemaju nikakve veze sa tim, i oni ako su nešto činili, neka odgovaraju kao privatna lica, kao građani, a ne kao predstavnici kluba ili saveza. Da, s tim u vezi treba reći da Fudbalska liga Srbije se odvija sasvim normalno, da se igraju utakmice, međunarodni kontakti sasvim u redu, tako da sigurno da to
i po meni nema mnogo veze sa fudbalom u Srbiji, ali nije ni malo naivno kad predsednik Fudbalskog saveza Srbije bude saslušavan u vezi sa kriminalnim delatnostima. Razumljivo je da tabloidi, ja ih, oprostite na izrazu, zovem fekaloidi, pišu o raznoraznim muljanjima na carini, ali se uvek apostrofira predsednik Fudbalskog saveza Srbije, ne znam... Sve to ne znam za njegovu funkciju. Ja sam jedan gostovanja, to je pitao, dobro, a da je se desilo, recimo da je on pre 3 meseca podnao ostavku ili mu istekao mandat ili napustio fudbal svejedno. I dalje, onda bi govorili bivši predsednik Fudbalskog saveza. Kao se samo Slaviša pogledao, ne znači, to ime ne znači ništa. Nikome, jel? Ali kad kažete predsednik Fudbalskog saveza, to je već druga dimenzija. I tu je napravljena velika, velika šteta za fudbal, za savez, za klubove i uopšte za atmosferu u srpskom fudbalu, jer mi imamo situaciju da se u srpski fudbal posle duže pauze vraća Dragan Stojković Biksi, no veliko ime srpskog fudbala i evropskog, ako hoćete, i veliko ime u Japanu, čovjek koji je jedna vrsta ikone u Japanu, jel? I dolazi da preuzme i preuzme reprezentaciju Srbije i umjesto da se to dešava u atmosferi sportskoj, futbalskoj, gde svi ljudi koji vole našu reprezentaciju i futbal se raduju njegovom povratku, jer on ima tu snagu, ima harizmu, ima energiju da unese u ono što je neophodno bilo u taj tim reprezentativni, a to je samopouzdanje, to je hrabrost, to je borbenost i tako dalje, ponos da nosite državni grb i dres. To je sve u senci ovoga ovih skandala, ovih afera i ne znamo šta će od svega toga na kraju se pokazati da je tačno koliko je razmere tih grešaka i u pitanju. Tako da nekako sve ovo što sam sad otišao u drugi plan zahvaljujući toj situaciji koja je iskrsla u nepovoljnom trenutku za naš fudbal. Dušane, kažite mi, kako je moguće da se te kriminalne mafijaške ekipe nazivaju navijačima? Ja se sećam i kad ste vi igrali za Zvezdu, ja sam odrastao pored stadiona Željezničara na Grbavici, ali svi smo uglavnom navijali za Zvezdu. Kad ste dolazili na Grbavicu ili na Koševo nedeljom, kad su te utakmice, to je bio praznik, ne samo sportski, to je bio praznik za grad, za sve nas. Moj otac, pokojni Branko, bio je poverenik Zvezde za Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. Dakle, navijalo se, rekao bih, više nego sportski. Bio je to uvek praznični dan. Kako je moguće da se na fudbalskim stadionima u Srbiji, ali negde i po Evropi, međutim, evo govorimo o našoj situaciji, kako je moguće da neko pogine na utakmici od nekog topovskog udara? Kako se unose ti rekviziti i kako je moguće da se te kriminalne grupe infiltriraju u fudbalske klubove i da se dešavaju stvari kao što je Velja Nevolja i slični? Pa znate šta, to je duga priča sad i to bi trebalo ljudi koji se bave jednom drugom profesijom i kojima bi to trebalo da bude posao da objasne, ali ono što je sigurno to je da je nemoguće i nezahvalno porediti vreme kada recimo džajine generacije, kad sam ja bio klinac i samo navijač i kad sam posle stasavao kao klinac do prvog tima, onda vreme kad smo Pižon i ja igrali i tako dalje, to je porediti to vreme, ovo je nemoguće. Prvo, ono je bilo vreme jednog drugog sistema političkog, drugih odnosa u svetu geopolitičkih, ovo je sad nešto sasvim drugo i svi ti problematični tipovi u ono vreme, država je njih sklanjala u inostranstvo da rade za državu inostranstvo i ovde oni nisu imali pristup, pogotovo ne stadionu. Na neki način tadašnja država i partija koja je bila jedina u državi i vladala tadašnjom Jugoslavijom je žela da napravi i pozitivan, što bi rekli danas, imidž o sebi, o svojoj politici u državi i nije dozvoljavalo da neko prilazi klubu ko nije dostojan toga, jel, pogotovo ne da bude upravi ili ne znam šta. Oni su svoje kadrove birali i davali klubovima, pomagali.
i vodili računa, pogotovo narodna milicija, jel? Da nema ispada, da nema tuča, da nema vređanja na nacionalnoj osnovi, iako se ponekad povlaču i tako dalje. I bilo to jedno, da tako kažem, i jedno nevinije društvo u tom navijačkom smislu. Recimo, ja sećam kad sam 71. godine imao sa 16 godina, brat, ja smo dohvatili lopte na derbiju Zvezda, Partizan, Džaja nas je uveo. Kad smo prvi put čuli skandiranje sa juga, Partizanovci su skandirali Cigani, Cigani, a onda su naši vratili još domoglasnije, jel, pošto Cigani u Rakani, grobari, grobari. To je za nas bio šok, skandal, to je bilo vređanje. Mislim, to je, kad pričam mojim sinovima, kad sam pričao, oni su se smejali. Pa kad ste bi tolike budale bili da ste se sablaznili na tako nešto. I ne možete vi to sad ovim generacijama danas da objasnite koliko za nas u tom trenutku, za naše vaspitanje, za naš život to bilo nepojmljivo, neprihvatljivo. Ovo je neko drugo vreme, došla je ta fina demokratija u kojoj je sve moguće, sve dozvoljeno, sve da budete moralni, da budete pošteni, jel? Jer demokratija je sve drugo, sve moga, pogotovo što je laž, jel? Kao sistem prevara. Kako da danas imate i lažne navijače, i lažne predsjednike, i lažne profesore, i lažne privrednike, vrlo malo je onih pravih, jer u demokratiji sve može, jel? To je u stvari nahinja koja se malo kontroliše. Da, Dušane, ja bih zamolio da s tim u vezi prokomentarišete i nemio događaj ili incident koji se dogodio na remaš utakmici Crvena zvezda Milan, kada je neko, ne znam ko bi to mogao biti, nekakav pod navodnicima navijač vređao sportistu, fudbalera, kažu dobrog čoveka, ja ga lično ne poznajem, Zlatana Ibrahimovića. Ja ga ne poznam, ne mogu ništa o njemu da govorim, sem ono što sam čuo, to je da je super tip, da je simpatičan, da je druželjubiv, da voli naše ljude i mislim, on je čovjek koji je rođen na našim prostorima, jel, bivšim, otišao je kao klinac u Švedsku, ali postoji taj gen, jel, na kraju krajeva on je navijač bez obzira koje vere bio. I to je apsolutno jedna velika glupost koja je nanela ogromnu štetu Crvenoj zvezdi. Drugo, vređati ga zato što je on druge vere je toliko glupo, jer oni ne znaju da recimo on pjeva naše pesme. Drugo, on u kući ima jednu sliku, mislim da je Kosovka devojka, da je nešto iz srpske istorije. Tako da ne mogu da razumem zašto je neko, ne znam zaista šta je bilo, ali šta god je bilo ružno je, pritom Zvezda će i ovoga puta debelo platiti UEFI za taj incident i sam ne razumem da ničim izazvani, mi sami sebi pravimo problem i stečemo granu na kojoj sedimo. Dušane, evo da se još malo zadržimo na predsjedniku Fudbalskog saveza Srbije. Da li očekujete da čovjek podnese ostavku ili da bude smenjen i da li je moguće da bude smenjen? Pa za mene je veći problem što se niko iz saveza ne oglašava, ni potpredsjednici, ni generalni sekretar, ni ljudi koji iz upravnog odbora ili odbora za hitna pitanja koji vode politiku a i on se ne oglašava i sad da li on ima pravo, ja ne znam kako taj postupak sudski ide, da li ima pravo da bilo šta kaže. Međutim, meni je nepojmljivo da niko ne izađe iz saveza pa kaže, evo, kao što sam rekao, ljudi, on nema veze sa nama. To šta je on radio privatno, to je njegov problem, nemojte da mešate fudbalski savez koji se bavi čisto sportskim pitanjima i sportskim poslom. Mislim, svi nešto ćute, da li ne žele da izleću u javnost jer imaju ambicije da ga nasledi ili ne, ne znam, ali mislim da je trebalo već neko da izađe, da kaže nešto i da na neki način ipak odbrani savez, jer stalno se spominje Kokeza, kažem, ne kao građanin, nego kao predsjednik Fudbalskog saveza. To što je on radio, ako je nešto radio, što je protivzakonski, protivustavno, pa on je radio to u ime Fudbalskog saveza Srbije. Fudbalski savez Srbije sa tim nema nikakve veze. Dakle, ja sam napustio savez pre 5 godina kad je on došao i imao bi milion razloga da budem ljut, ali
nisam i neću, kad 5 godina nisam želeo ništa loše da kažem, neću ni sad, ali želim da kažem da bi bio red da je neko iz Saveza izašao. Ja da sam ostao i dalje tamo, ja bih izašao sad, kao što mogu rekao bi svoje mišljenje, ljudi ne mešajte fudbal i fudbalski savez sa tim šta je on radio, ako eventualno nešto radio, na što ga vi sad sumnjičite, pustite se završi taj sudski proces i da vidimo o čemu se radi. Dušane, evo, da, izvolite. Kada upravni odbor i odbor za hitna pitanja se nije našao za shodno da se sastane i da kaže šta da radimo, ljudi, o čemu se ovdje radi, imali mesta zabrinutosti i dalje ovo istine ili nije istina, kako da se postavimo mi kao institucija, jel? I Fudbalski savez Srbije je jedna organizacija, institucija, naša fudbalna, kako da se postavimo u ovom trenutku. Drugo, ajte, možda će neko iz UEFA da spozove pa da pita šta mi mislimo. A mi ne znamo šta da mislimo, jer savez mora da ima jedinstveno mišljenje po tom pitanju. Bez obzira koliko svaki pojedinac može da misli šta želi, ali institucija mora da ima svoj stav po tom pitanju. Mislim, tu se ništa ne dešava. Moj utisak je da tu svako nešto planira da profitira iz ove situacije. Neko da ga nasledi na toj funkciji, neko da napreduje na bolju funkciju, to je moj utisak. Jer ne mogu drugačije da objasni ćutanje onih koji bi trebalo da nešto kažu. Da, uvaženi gospodine Saviću, da se još malo zadržimo na fudbalu. Počinju kvalifikacije za svetsko prvenstvo 2022. u Kataru. U B grupi kvalifikacija su Španija, takozvana država Kosovo, Švedska, Grčka i Gruzija. Španija 31. marta dočekuje takozvano Kosovo. Oni su stavili do znanja, dakle Španci i Ministarstvo spoljnih poslova, stavili su do znanja Kosovu da nije država, nema himne, nema zastave, nema zajedničke slike, Šiptari, Albanci prete, molim za komentar. Pa, prvo moram da kažem da sam iznenađen neprijatno što su Španci uopšte prihvatili da igraju, pa i pod ovim uslovima, ukoliko do toga dođe. Sad, jer ako ne prihvatate i ne priznajete, kao što Španija ne priznaje našu okupiranu teritoriju, da je država od strane NATO sluga i šiptarskih terorista, onda mi nije jasno zašto prihvataju da igraju i pod uslovima da se oni zovu teritorija, da nema himne, da nema ničega, pa sa kim onda igrate? Jer ipak kvalifikacije za svjetsko prvenstvo i svjetsko prvenstvo je takmičenje nekih reprezentacija, nekih država. To mi je prvo neprijatno iznenađenje. Sad, malo je to ublaženo ovim stavom koji sam video u novinama, da eto, ne može da bude zastava, ne može da bude himna, ne mogu da bude obeležja i da se zovu teritorija. Da igraju, i bojim se da opet tu nije neka, što bi mi Srbi rekli, igranka, pa da onda FIFA nešto tu utrči, pa nađe neko stolomonsko rešenje, neki kompromis, jel? Što bi rekli ovi danas, sveobuhvatni kompromisi za svjetsko prvenstvo. To me malo plaši, ali bi bio razočaran ako bi Španci popustili i igrali, a da bilo šta od simbola države, lažne države, terorističke tvorevine na našoj okupiranoj teritoriji bude prisutno na toj utakmici. I interesno je kako će se onda ponašati kad budu igrali revanš dole, kod nas u pokrajini. Da. Kad pominjate Kosovo i Metohiju, voleo bih da prokomentarišete, jer to nam je svima rak rana. Srpska akademija nauka i umetnosti i predsjednik akademije Vladimir Kostić, opet sad tu se odvaja, tobože on je kao privatno lice izjavljivao da Kosovo više nije deo Srbije, da se s tim treba pomiriti, da de facto i de jure Kosovo nije više u Srbiji itd. Reagovao je Matija Bečković, koji je tražio da se akademici izjasne o Kosovu i Metohiji. Međutim, upravni odbor, evo danas smo dobili informaciju da su podržali Vladimira Kostića, pa molim vas za komentar. Pa, mislim da je izjava predsjednika Srpske akademije nauke i umetnosti bila po meni
nepromišljena, volio bi da je nepromišljena, da je ishitrena i da sada tu postoji sujeta da se povuče ono što je rečeno, gde on kazao, a to malo još gore zvuči kad kaže da je problem samo kako da se dostojanstveno povučemo, jer i de facto de jure to više nije naše. Lično, ja poznajem Vladu, ali mogu bi da budemo i rođeni brat blizana, kada ovo izjavi, ja s tim ne mogu da se složim, nego to osuđujem i sve snage. I pogotovo što mislim da predstavnik jedne od dve, tri najvažnije institucije u državi nema pravo da, dok je na toj funkciji, da iznosi svoje, navodno svoje privatno mišljenje. Ne znam čime je izazvano on iznosio privatno mišljenje, kad njegovo privatno mišljenje nije uopšte važno, dok je na funkciji predsjednika akademije, jer kad god se čovjek koji je na toj funkciji i predstavlja tu važnu instituciju, pojavi u javnosti, nešto kaže, najlogičnije je da se smatra to stavom akademije, je li tako? I mislim da je tu velika greška napravljena, neoprostiva. I volio bih da je to samo njegov nepromišljen, da je samo njegova nepromišljena izjava. Plašim je da nije samo to i da nešto drugo stoji iza toga. A u prilog tome, čini mi se, najbolje objašnjava stav tog izvršnog odbora, ili ne znam koji je već stav u odbranu predsjednika akademije, što je također nelogično i za mene neprihvatljivo. Jer ako Srpska akademija nauka i umetnosti ne smatra da je Kosovo i Metohija deo Srbije, ne znam ko bi onda trebalo da smatra. Da, Dušane, vi ste izuzetno cenjeni, poštovani kao fudbaler. Crvena zvezda je imala mnogo velikih fudbalera, ali su retki oni koji su dobili pesmu, koja se i dalje kliče i peva na celoj Marakani, ali vaša mišljenja kao patriote, pravoslavca, rodoljuba i bogoljuba se izuzetno uvažava. Dakle, voleo bih da prokomentarišete vašu izjavu "Sačuvaj nas Bože Mila Đukanovića i Miraša Dedejića", dakle, odnosi se na situaciju u Crnoj Gori i položaj srpskog naroda. Izvolite. Ja sam to govorio pre izbora u avgustu, mislim da je to bilo 30. avgusta. Tako je. Ja sam govorio u mesecima pre toga i na svoj način pokušavao javnim delovanjem da ohrabrim braću Srbe i Crnogorce dole da ne padaju pod uticaj milogorske mafije i na čelu sa Milom Đukanovićem. Čovjek je obrukao i svoje pleme, svoju porodicu, svoj narod, država ko zna kome pripada. I mislim da je pobjeda 30. avgusta jedna od najlepših događaja na našem prostoru. A svakako da su litije nešto najlepše, najznačajnije, najubodljivije, što će ući u istoriju, gde je srpski narod u Crnoj Gori pokazao i ko je, šta je, kome pripadao i u toj odbrani svetinje, odbrani svog dostojanstva, naneo prvi poraz. Ja se nadam da će sada u Nikšiću biti taj definitivni poraz te mafijaške klike Mila Đukanovića. Taj Dedajić raspop i Peder nije bitan uopšte, čovjek je poznat po svom razvratu i budalaštinama i lopovima, krađi para i tako dalje. I naravno da to priliči Milu, ta sekta registrovana u policijskoj stanici i priliči da bude uz Mila i Milo uz njih. Ono što se sada događa, ja se nadam da će biti onaj veliki ekser zakucan u sanduk te mafijaške politike i diktatorskog režima Mila Đukanovića i da će najzad Crna Gora biti u bliskoj budućnosti apsolutno slobodna, pogotovo ako Srbi i Crnogorci, svi ljudi dole koji žive i koji žele da žive od svog rada i da budu poštovani kao ljudi i kao narod, budu mogli da formiraju vladu u kojoj će Demokratski front moći apsolutno sam da
da vlada uz pomoć prosrpskih i propatriotskih snaga, jer tako će onda moći da se povuče i priznanje od lažne tvorevine Kosova i da se izađe iz NATO-a i da Crna Gora dođe najzad sebi, da se vrati i svom srcu i svojoj duši i svojim korenima. Dušane, kakvi su odnosi, sportski odnosi između Srbije i Crne Gore, posebno fudbalski, na čelu Fudbalskog saveza Crne Gore je još jedna velika zvezda, Crvene zvezde, Dejan Savićević. Imate li kontakte i u kakvim ste odnosima? Pa, u sportskim, kad se sretnemo, nemamo. Mi smo različite generacije iz različitih vremena i sportske, kad se sretnemo, nađemo deši majstor, tako se, tako dalje. Ja poštujem izuzetno njegovu karijeru i uspehe koje je imao i sa Crvenom zvezdom i sa Milanom, i to je nešto što svako mora da poštuje, da ceni i da, kako to se kaže u žargonu, skine kapu, jel, pa takvim talentom i takvim rezultatima, nesporno da spada u vrh zvezdinih asova. Mislim da su odnosi između fudbala Fudbalskog saveza i fudbala Srbije i Crne Gore isti kao što su i odnosi država. Mada mi nemamo u takmičenju, nismo u nekoj grupi pa da imamo te susrete. Mislim da je ovaj deo između politike Srbije i Crne Gore malo pokvario i te odnose i da naravno deo mora da bude uz Mila i da mislim da je on na toj strani, što je logično, ali kažem, ona situacija od pretprošle godine kada su Tumbaković i Ivanić i naš Žule Stojković odbili da igraju protiv Kosova nekoliko dana pred utakmicu, da je u mnogome pokvario odnose između Deja i fudbalske Srbije. Da, Dušane, vi ste često govorili o stravičnim srpskim stradanjima, o srpskim stratištima. Nedavno je prikazani film Dara iz Jasenovca, proslavljeni naš režiser Emir Kusturica, a treba da snima film na temu Jasenovca, pa molim vas za komentar. Pa, taj film je uzbudljiv, naravno, potresan i to je po meni prvi korak u nizu filmova koji bi morali biti snimljeni na tu temu. Bez da imamo pretenzije da osvajamo Oscare i ne znam koje festivale, već da osvojimo srca ljudi, da razumeju i da iznesemo istinu, jer ta istina se krije 7,5 decenija, prvo zahvaljujući komunistima koji su na čelu sa Brozom i njegovim slugama antisrpskim želeli da sakriju te zločine i u ime lažnog bratstva jedinstva, i zato što je većina njegovih sluga bilo pripadalo Hrvatima, pripadalo Katoličkoj crkvi, Vatikanu i tako dalje. Ovo sada bi moralo da se radi na tome da ljudi, posebno mladi, otkriju istinu o tim strašnim događajima i naravno oni ljudi u inostranstvu koji tek ne znaju ništa o nama, i da kažemo da i pokažemo, jel, da pored nekog Auschwitza, Mauthausen, postoji i Jasenovac. I mislim da je dobro što ćemo tu imati pomoć od Izraela i od ljudi koji se bave genocidom, a Srbi su jedan od naroda koji strašnu cenu plaćaju i nad kojim je izvršen genocid. Ako bude Kusturica radio taj film, to će biti urađeno svakako na drugi način, ali će to biti velika stvar, jer će za sebe imati sigurno i velike glumce i veliku podršku jevrejskog lobija i Gedeona Grajfa koji se ponudi, koji moli da Kustu da to radi. I mislim da posle toga bi mogli mnoga druga vrata i mnogo drugih prozori u svetu da se otvore, koji će videti i razumeti stradanje Srba, ne samo u Drugom svjetskom ratu, nego iz toga bolje razumeti sve što se dešavalo 90-ih godina i posle toga, a posebno
posle bombardovanja 99. Nadam se da će običan svet bolje razumeti katastrofalne greške i zločinačku politiku koju su prema nama vodili ljudi iz NATO pakta i zemlje NATO pakta, koje su gledale svoje interese, a ne vodeći računa ni o pravdi, ni o istini. I eto, ako Kusta to bude uspio da uradi, uveren sam 100% da će to biti prava stvar i da će posle toga još jasnija slika o svim tim događajima biti ne samo kod nas, već i u svetu. Dušane, pri kraju smo našeg razgovora. Ja bih volao da prokomentarišete i sledeću činjenicu. Na Svetom arhijerejskom saboru za 46. patrijarha srpskog izabran je dosadašnji mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije. Vi ste pravoslavni vernik, znam da ste bliski sa novim patrijarhom. On je inače i naš ovde prijatelj, dolazio je više puta u posetu episkopu Longinu i nama ovde u Čikagu, odnosno u manastiru da. Nova Gračanica. Da. Pa objavljena je i vaša slika, vi i Dragan Đajić, zajedno sa patrijarhom Porfirijem, pa recite nam nešto i o tome. To je fotografija iz Zagreba iz 2018. dok još bio samo mitropolit Zagrebaški Ljubljanski. Da, patrijarha, njegov svetost patrijarha Porfirija poznaje dok je još bio iguman u manastiru Raković, tamo iz 90. neke godine. Marina je sa njim napravila 4-5 emisija televizijskih intervjua dok je radila još na BK televiziji, pa na studiju B, pa u televiziji Hrame, i sada je napravila pred Božić za Sputnik, pošto Marina sad radi svoju emisiju dok anđeli spavaju. Da, za naše slušaoce koji ne znaju ko je Marina, recite nam ko je Marina, ja znam naravno. Da, ali najviše jedno autor emisije, kultne emisije Dok anđeli spavaju, koja je još od 93. godine sa trećeg kanala je to počelo. I međutim, patrijarha Porfirija, kažem, poznajem preko 25 godina, drugo on je venčao mog starijeg sina Uroša i našu Tijanu, a krstio je Vojadino i Mirko Nudeso, mog drugog sina Vojadina, Andreja i Adrijanu, Mihajla nije krstio, jer tada je Mirka bila trudna. Tako da smo povezani i prijatelji smo i radimo se, naša kuća se raduje što je on postao patrijarh, jer mislim da je to najbolje rešenje za vreme koje dolazi i koje će biti opterećeno velikim iskušenjima i problemima. On je čovjek velikog obrazovanja, on je doktor teoloških nauka, on je čovjek dijaloga, on je čovjek koji je spreman, kako mi je nedavno rekao, ako je potrebno za svoj narod i za svoju srpsku pravoslavnu crkvu da puzi i da ga gađaju kamenjem samo da crkvi i narodu bude dobro, jer mislimo da bude dobro. Tako da mislim da je on neko koga uvažava i pravoslavni i katolički i muslimanski svet i jevrejski, i da koliko sam primetio sa svih strana, ljudi su izuzetno podržali njegov izbor i mislim da ćemo u njemu imati najboljeg predstavnika i crkve i naroda u kontaktima sa svetom, i da je on spreman, kažem, da, kao što rekao, da prima sve moguće udarce ako će to biti dobro za srpski narod i srpsku crkvu. Dušane, vi ste izjavili, zalažete se za ukidanje reality programa, kao i ja sam. Reality program je oličenje razvrata, bluda i primitivizma. Ja kažem da je to sprovođenje intelektualnog i kulturnog genocida nad srpskim narodom, posebno nad mladima. Izvolite. Pa, apsolutno, ja sam to rekao. Često sam govorio, ne jednom, nego često, i nedavno na jednoj televizijskoj emisiji u jutarnjem programu, u stvari, uživo, je to izazvalo veliku, bio sam i grub malo čak u iznošenju svog stava. Bili ste na mestu sasvim, to što ste rekli, ja sam pratio. Da, dobro, da, ali pošto ja važim za čovjeka koji je, nije kako se govor, nisam politički podoban ili kako se to sad ono kaže, politički nekorektan govor imam. Mislim da tako se to zovu, kad neko kaže istinu,
kad neko kaže istinu, onda je politički nekorektan. Jel? Tako da, da sam to izdao po ne znam koji put, a, i sjetio sam se da je Matija Bečković pre, mislim, godinu dve dana pisao da, o, isto protiv reality, rekao da jedno nije siguran da li je za ukidanje reality programa zadužno ministarstvo zdravlja, stočarstva, poljoprivrede. Da. Jer tu su farme, parovi, torovi, obori, ko zna kako se to već zove. Da. Tako da, ovaj, to je genocidna kultura srpskog naroda koja je smišljena i ubačena, naravno, i to privatne televizije forsiraju, to im pravi pare, drugo izvršavaju naređenja svojih gazda i inostranstva. Jer ako hoćete da uništite jedan narod, prvo mu uništite kulturu. Onda je lako sa budalama, majmunima, sam rekao u toj emisiji, kretenima, lako je manipulisati. Tako da, to je opšte poznato, samo što naravno svi se prave blesavi. Ovaj, nema onih koji će da otvoreno kažu i da to ovaj, prihvate kao istinu i da se bore protiv tih prljavština, razvrata, anomalija, pritom kad im se pridruže ovi o kojima nije, ovaj, kako se kaže, preporučilo da se pričaju, to su pederi i lezbeki koji haraju i Srbijom i svetom, jel? Onda, tek onda postajete politički ovaj, nepodobni i to udruženje u stvari je zaduženo za uništenje Srbije, jel? Sa velikom podrškom i zapadne Evrope i sveta i moramo se protiv toga boriti, ali kad imate ljude i u vlasti i u opoziciji koji su kupljeni da to sprovode, sa retkim izuzetcima, jel, onda borba nije laka. Da, Dušane, ja sam gledao tu emisiju na televiziji Happy. Voditeljka, pa onako malo nedobudna, prosto mi nije jasno, vi ste nešto kritikovali oko nekakve frizure, ali ne mogu da verujem da se tako ozbiljne emisije ili dolaze ozbiljni ljudi, rekao bih, političari, sportisti i tako dalje, onda se pojavi voditeljka koja ima dekolte, kako kaže naš narod, do pupka. Sa druge strane, ovde u Sjedinjenim Američkim Državama, na svim ozbiljnim televizijama, kada su u pitanju ozbiljni programi, intervjui, političke debate, voditeljke su obučene veoma, veoma pristojno, ponašaju se veoma pristojno. Kod nas što dublji dekolte i što, pod navodnicima, raširenije noge, jer ih kamera hvata, pa eto, dotičnu, video sam kako sedi vrlo neženstveno. Dakle, ne mogu da razumem šta se dešava u Srbiji. Voditeljke sa dekoltejima do pupka još malo pa će da se skinu u bikini. Pa da, ona je dobronamera, nije ona loša. Mislim, ona je, ne znam da znate, ona je vodila reality program jedno vreme. Tako da, ne, nemam pojma, ko je, samo prosto onako malo neumesno. Ne. Da, jeste, ali ona je iz tog programa, tako da ona je prošle godine dobila da radi jutarnji program, znači radila taj reality godinama, tako da ne iznenađuje vas onda kad znate to stil oblačenja i ponašanja, iako kažem, ona nije loša, već čak i dobro. Naravno, moguće da je najbolja, znate, ovaj, ne znači želeti dobro da se i čini dobro. Tako, naravno, čim ona kaže, mora da ima reality, ne mora. Ne mora, ugasi se i ne mora, tačka, gotova. Ne, ona, zato što ona brani taj, ona iz tog dela priče. Pa da, u Srbiji se sve pretvorilo u reality, dakle, neverovatno su stvari, ali... 20 godina, kad će 20 godina, svaki dan vam po 6 sati, gledam, pa kako? Pa dajte 6 meseci da samo da slušamo Beethovena i Mozarta, svi će slušati Beethovena i Mozarta. Tako je. I umjesto da se to skrembluje, pa ko hoće da gleda, neka plati. Hvala Bogu. A šta je problem? Pustite lepo, to i se problem rešio. Ovdje ja sam tada i u toj misli rekao, molim vas, ako ima ludaka, budala je majmuna kao što su ovi koji su u tom programu. I još preće majmune koji to hoće da gledaju. Nikakav problem. A morate zbog gazda iz inostranstva to da radite sa napada. Jel? Onda kažete ništa, 200 evra je da imate ono, pravo da uključite taj kanal da gledate. I ko hoće da gleda, kad pričaju da Srbi to vole, ajde imamo Srbi koji to vole, neka plate. Ja hoću da platim kanal da gledam utakmice fudbalske. I neću ništa drugo da gledam, ali to vole i to ću da platim. Ali ovo neće. Ali vi koji kao volite to, pošto pričaju stalno da Srbi to vole,
Ajde da vidimo ti koji vole kog će da plati. Pa znate koliko bi bilo? Na 1000 ako bi se dve budale naše da plati. Ne, oni naravno, kao što i drogu ovoj mafiji što radi, prvo nudi džabe, da postanete zavisni. Tako je. Tako radi. To se raširi. E tako je da se raširilo ova droga koja se zove reality, jel? Ljudi neobrazovani, ljudi koji su, ono, kad im samo nudite to, u situaciji kada se država raspadala više puta u poslednjih 30 godina, i onda puštate da gledate ko je gori i gluplji i veće budale od vas. I onda nađete da ima oni koji su veće budale i ružni i loši i nevaspitani od vas. I tako se teše ljudi. Mi se tako teši, naši su ko je gore nikad i znaš šta sam ja zove, pa ja sam za njih Einstein, pogledaj kakvi su ovu budale. Da. A Dušan, evo na samom kraju, vas su nešto napadali u posljednje vreme zbog komentara o zakonu o istopolnim partnerstvima, pa da budemo politički korektni. Dakle, ne znam zbog čega se guraju neke stvari koje su apsolutno neprihvatljive za jedno tradicionalno, ozbiljno, porodično društvo kao što je srpsko društvo. O čemu se tu radi? Ja ne znam da li je to i toliki baš pritisak iz Evrope da nešto baš sve mora, jer čini mi se da neki, posebno u vrhu vlasti, kad im kažu negde u Briselu sedite, oni će da legnu. Izvolite. Naravno, ovde je problem što, znate kako vladaju ovi koji žele da vladaju celim svetom, ove korporacije, bankari i ostali, ovi senke, tako što zloupotrebljavaju i upotrebljavaju i zloupotrebljavaju manjine da manjinama maltretiraju većinu i tako prave haos i ucenjuju većinu i da bi mogli da vladaju. Sada vi imate, recimo, u svakoj državi pretpostavljam, ali kod nas je procenat i manje. Ispod 5% pedera ima i lezbijki u Srbiji u odnosu na broj stanovništva. Ispod neka uvijek 3%. I sad, vi maltretirate 97% normalnog sveta sa ova 3%. I hoćete da radite i nešto što je i protivno Bogu, i protivno hrišćanstvu, i protivno Ustavu. Jasno je definisan brak kao zajednica muškarca i žene. Dobrovoljna zajednica, tako. I zna se pod kojim uslovima se obavlja. Vi sad, nije šija nego vrat, da se vlasti ne dosete, to je isto pola zajednica, ali matičar ih venčavaju sve, samo se malo drugačije. E pa šio mi ga Đura, što kažu. Da. I sad ću, i ja sam ubeđen da će, mislim, znate, poslanici u skupštini svakoj, a posebno niko ne misli o tih poslanika ili retko ko, da ne grešim dušu, desi se možda 1, 2, 3% tih poslanika misli svojom glavom. Ovo je sve partijsko dizanje ruku. I ne možete, i redko ko može da se suprostavi stavu partije. Taj leti posle neko vremena ga skloni i tako dalje. A ova vlast i bilo koja druga vlast i opozicija, da je sad na vlasti bilo ko, će morati, nažalost, da, i tu jedno može narod da spreči da se pobuni, da izađe na ulici, da spreči donošenje tog sramnog, razvratnog, nakaradnog zakona o pederskim i lezbijskim brakovima. A posebno što je ova država takođe, evo već 5 godina, finansira onaj razvratni i bludni mušetnju po Beogradu, gde se daju pare naroda, gde se prave orgije po ulicama Beograda, gde čak jedan, mislim da je bilo 2017. 18. ne mogu se setim, gde je na čelu kome bilo tu i ministara koji kao podržavaju, a ne mogu da ih vide očima, ali čuvaju svoje fotelje. Jel? I na čelu je bio predstavnik Evropske unije, jedan Francus Peder, inače, on je bio na čelu do te kolone, a za njima su nosili veliki transparent smrt državi. Sad zamislite to, ta jedna organizacija koja širi razvrat, amoral, radi protiv porodice, protiv crkve i tako dalje, već kako su se življavali u odnosu na Srpsku pravoslavnu crkvu, to da vam ne govorim, i šta su se radili po ulicama. I sad ta manjina bolesna treba da nam menja i ustavi da protivno Bogu i odnosima muško-ženskim da nam ovde radi šta hoće. Čak pričaju na televiziji kad su gosti u emisijama, jel?
Pa nama je to obećano iz Evropske unije, države, mi nemamo nikakav projekt brakuje, pa posle će deca i tako dalje i tako dalje. To je sramno. Niko njima ne brani niti da, da postoje, što takvi su kakvi su. Ne možemo i sad kad neće se leče... Tako je, tako je. Ali ne javno da nameću... Da jedino merilo da ti bude da bi bio na, na položaju, na funkciju, na to što si peder ili lezbijka, kao što je kod nas i u svetu, ima naravno mnogo tih slučajeva, ali kod nas posebno, to je apsolutno neprihvatljivo. To je neprihvatljivo. Ima i ti delo iza sebe. Pa Žako, to je bio, pa Jean-Marie, pa ljudi su bili veliki, on je bio veliki pisac, on je bio veliki glumac, veliki slikar. Bio je kod nas Ćirilov, čovjek koji je sjajno pisao, niko nikad nije reč rekao ni protiv njega, ni protiv toga što je volao i muškarci i tako dalje. Pisao sjajne tekstove u Ninu koje sam čitao. Ili Oscar Wilde, nije... čuveni pisac, ali prosto niko ništa ne govori, imaju pravo da rade, žive, niko i ne dira, ali ne javno da nameću... Tako je. Ćirilov čak nikada nije podržao ove bahanalije po ulicama, nikad nije, nešto nije izašao, nego nikad nije podržao i bio je protiv toga. Ali ovo je sad, ovo su stvarno razvraci i blud i bolest koja je nakaznost koja nema, nema više, ne, ne, mislim, ovo je sramota za državu šta se radi. I ja se nadam, evo, živi bili pa vidjeli šta će biti u junu, ali jedino može narod da spreči da, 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 da napravi neke demonstracije, da obaveže Skupštinu da ne prihvati to, a onda će biti veliki problem sa Zapadom. To je sad problem. Pa dobro, prosto da vam kažem, ne mislim da će biti velikog problema sa Zapadom, zato što jednostavno nešto ne može da se primi. Neka biljka kad se posadi, ona može da, da vene, da se ne primi, koren se osuši i gotovo. Obavezu, preuzeli su obavezu da to prije, kao što su i Crnogorci, kao što su i Hrvati, ne, preuzeli su obavezu da, da, da to izglasaju. Pa kad vidite u Gordanu Čomić koja je... Evo upravo gledam njenu fotografiju pa se pitam na šta ovo liči i šta je sve ovo. Ona je bila najodvratniji poslanik u Skupštini, najodvratnijih ponašanja, hoću da kažem. Najciničnije, najbezobraznije. To je bilo ličenje nedemokratije, inače iz Demokratske strane. E sad ja sam to rekao, nisam u toj emisiji, nego posle sam dao izjavu za neke novine koje naravno nisu objavili. Jel? Rekao sam, pošto je Čomička, a i mnogi koji se zalažu da, za taj zakon, evo imam predlog za njih da bi im čovjek verovao da to iskreno misle. Svi oni koji imaju sinove, neka ožene za neke pedere, ćerke za lezbejke, i time će potvrditi iskrenu veru u tu ideju da, kako se zove, da iskreno podržavaju. Eto, Čomička ima četvrlo dese, neka je živa i zdrava i oni sa njom. Ima valjda jednog sina. Neka jednog sina uda za neku oženi za neku čiku ili uda za neku čiku i da kaže, e, zaista ona veruje, evo, dala, daje primjer u svojoj kući da stvarno veruje u to da je to odlično. I svi oni koji podržavaju svako neka pojedno dete ženi za pedere ili za, za lezbijku, čerku, i da im kažu stvarno veruju u to. Da, Dušane... Neki bude sa srećem. Da. Hvala vam što ste odvojili vaše vreme i govorili za Srpski radio Chicago. Nema na čemu, a samo da dodam... Izvolite. U sklopu toga uga, gde bi trebalo da se otvor pruži toj ideji koja vidim na televiziji kako priča sinoć prešao na RTS-u, to je završena stvar, to je predlog ide u junu gotovo. 53.261 umrlo ljudi je bilo u Srbiji više nego rođenih prošle godine. Zvaničan podatak države. Znači, više umrlo 53.000 nego što je rođeno. Neka 50.000 najmanje ode posle mladih u inostranstvu godišnje. To je 100.000. Za 10 godina to je 1.000.000 Srba manje. Minimum. A vi pravite pederske brakove radite pa da im dajete da usvajaju još i decu. I sad, kako mislite vi da se borite za, za protiv pada nataliteta kad se postavili za premijera Anu Brnabić, koja je lezbijka, ima svoju ženu s kojom živi, pa još i neko dete im je tu došlo, ne zna se kako. Mislim, to je sve protiv ustavno, ali nema veze. Dakle, vi hoćete se boriti na natalitet da je premijer lezbijka koja ničim izazvana je postala ministar i on
niko nije znao, sem što je postavio ovaj lobby inostrani. Ona je inače član Bilderberg komisije. I naravno da je ona, preko nje se sprovodi ova politika, ona ćuti, je lukavo, pa ne meša se u to, eto vidite, drugi to žele. A Srbija propada. Srbija u tom smislu, kada je natalitet u pitanju, propada. Jer nas je 100.000 godišnje manje. 53.000 ljudi više umre nego što se rodi i još toliko ode. I vi gledajte kud plovi ovaj brod. Kud plovi ovaj brod? Vidjet ćemo, nadajmo se da će uploviti u mirnije, časnije, poštenije i tradicionalnije ponovo mirne vode. Hvala vam još jedan put što ste bili gost Srpskog radija Čikago. Hvala vam na pozivu i uvek stojim na raspolaganju vama, vaše radije, srpskom narodu, da posebno u dijaspori da porazgovaram. Hvala vam. Poštovani slušalci, gost Srpskog radija Čikago bio je Dušan Savić, proslavljeni fudbaler i živa legenda fudbalskog kluba Crvena zvezda i naravno srpskog fudbala, srpski patriota, rodoljub i bogoljub.